Danas sa našim sugrađanima na zelenoj pijaci govorimo o tome šta sve mogu da nabave za 500 dinara. Da li je to dovoljno da se preživi jedan dan ili ne, čućemo od njih. Ali može da se preživi dan sa 500 dinara? A da se preživi? Pa može valjda. Leba je, nije skup. Kilo meso, kaži ga, pa nema kilo meso 500 dinara. Ne, u nikakvom slučaju, jer je sve pijac skup. Za jednu osobu nema šanse. Ništa za 500 dinara. Mi seljaci patimo muke. Naši proizvodi svi jeftino, a u prodavnici sve skuplje, kako koji dan. Ja imam poljoprivrednu 10.000 penziju. Da li možete 10.000 i lekove i da kupuješ šta ti treba? Jel može? Ne može. Vidite i sami kako je po prodavnici cene. A naši kukuruz je 11 dinara. Pa džabe, džabe. A koliko smo mi uložili naftu, prskanje, seme, đubre? Od, sa povrćem, da. Povrće može. Zašto da ne? Ko jede samo povrće? Bez mesa. Naprimjer, ja ne volim meso i za mene je to dovoljno. Možda bi mi i ostalo para. Naprimjer, kilo pilećih leđa, kilo krompira, šargarepe, crnog luka, uvrglave za 200 dinara. I kupite jedan hleb, mleko i šta još ima do 500? Ima još nešto, naprimjer, neka salata, zelena salata, pola kile spanaća ili glavica kupusa i ručak boli glava. Može da se provede dan sa 500 dinara. Može se kupiti danas spanać, sutra može se kupi krompir, preko sutra. A dva dana sa 500 dinara kupite glavicu kupusa i koske samo suve, koje su jako jeftine, i glavica kupusa od 2,5 kila i ručak za dva dana. Uz to i hleb i ljuta neka papričina. A da li će da ostane onda para za duvan? O, za duvan, duvan je skup. Ja se upoređujem sa palicom cigareta. Može. Može, ali ne tako udobno je. Veoma skromno. Veoma skromno. I zavisi koliko su nje u domaćinstvu. Ako su dvoje, moglo bi pa i do troje. A više od troje, više od tri člana domaćinstva nemaš. Može. Bez mesa samo. Samo povrće. Da, da, sa povrćem može.